Ima pisane. Kako kameru nam ponesao? I da je to drvo u skantu? Pa je veo ovo i ne u skantu. Ja si odmah otidem, znao, znao, srećan rad. Oblasno da platiš, to ne ome. Ovo ne ome, to ti se otideš iz rao veđega. Ovo da ne ome. Ali ne ome. Stani da pričaš o pivu, pije mi se. Ima veze kako da se ceo svet ima da vidi onaj, na šta se danas događa u Grbuću. Pa dobro. Ceo svet ima da zna i da vidi, zahvaljujući njemu. Sve slike, sve snimi. I ovo snimi ovo, ovdje sve. Snimio. Ovo sam ja sam rekao. Mislim, nešto sam radeo. Prvi put ovo. Sve snimio. Prvi put. Pokazali. E, ne i pokazali unutra, stvarni mica. Kako mila, a stvarno i pokazali, pa znači kaže da vidiš šta se ima. To je to pečurkarsko društvo. On je dobro opremljen, vidim se. Jeste, jeste, on ima 2500 čovjeka koji su u toj organizaciji. Da, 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 da. Vidim ja da je to nije... Ne, ne. Šta je to? Pasulj. A to je pasulj, a? Da se okrene ovamo, ne ide ova para. Da pomeri koliko tlače? Ne, ne. Ajde vidimo sad. Čeka čovjek da snimi. Pogledaj ga. Snimi, snimi. Da, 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 pokvarili ste ga sa mesom, verovatno. A? Sa mesom ste ga pokvarili. Pravi kuvari. Pravi kuvari. Malo je pozornica u sunu. A, da, je. Da prodajem.